Ogovaranje je stalna i nepomirljiva nepravedna mržnja prema onome ko uživa u bilo kakvom dobru. Ogovaranje je strašna strast koja zavodi da se prezre i sopstveno spasenje. Ogovaranje ocrnjuje dobro. Božanstveni Zlatoust kaže: druga strast koja živi u ljudima i prirastajući našim dušama više razjeda naše srce nego rđa gvožđe jeste ogovaranje, u kojem je mnogo zla, a jedna korist. Da je zlo samo po onoga ko se njime bavi, jer ogovarač tome koga ogovara malo škodi, a sebe izjeda tugom i jadikovanjem zbog blagovanja bližnjega. I mada radost susedovu nije umanjio, sebe je ogovaranjem satro. Ogovaranje je gore od ratovanja, jer kada se reši uzrok zbog kojega beše rat, ratnik se reši i neprijateljstva, a ogovarač nikakav drugi razlog nemajući osim same opsednutosti i satanskog nastrojenja, jednako ogovara. Kome će predati takvu dušu? Kojoj zmiji, kojoj aspidi, kojem crvu, kom gadu? Od takve duše nema ničeg ni prokletijeg ni lukavijeg, jer to je crkve upropastilo, to je rodilo jeresi, to je naoružalo bratsku ruku. Ogovarač ima lukavo oko koje ogovara dobro. Ogovarač kao nenavidnik svoga spasenja samo najedno sabira pažnju na porugu onoga koga ogovara. Ako ko ogovarača nazove demonom i zveriju, neće sagrešiti. Ogovarači su gori od zveri, jer one nas napadaju ili zato što im je potrebna hrana, ili jer smo ih sami razdražili, a ovi neretko i kada im je dobro učinjeno, svojim dobrotvorima daju udeo nepravednih. Ogovarač ima samo jednu želju, pa makar i skonča u mukama i odlučen bio. Oko ogovarača gasi se od tuge, živi neprestano umirući sve smatra neprijateljima, pa i one koji nisu ništa skrivili.